sam. Oni dođu i kažu, mora. A strani faktor vam dođe i kaže, Pantik je naš čovjek, mora da uđe. Meni ubače ko konj. Kroz onu kapiju što je ubačen, onaj, kako se zove? Trojanski. E, taj trojanski konj. Oni meni ubače u ganci. Ajde, A ništa, šta da priča, dvojica dođe i kaže, i u svaku stranku imamo svog čoveka. Pa neće oni da se prestane, oni samo dođu, piju viski, puši cigara, ovako i naređuju šta će se radi. A na kom jeziku? Pa na predike, kaže go, Mr. Shai. U ovu državu ima da se igra onako kako mi svirava, Mr. Shai. I onda mi prikažu tu Fata Morganu i ja šta ću kuću. Primim džubren. Kako bre Fata Morganu? E tu neću da kažem, to sam se zaklao, neću da kažem do groba. Šveću. Ločko čečko. Onda ću da kažem. Aj, može dvoću da izađe malo? Ne može.